Aha, look at the mačak. Lazy Verka's mačak. Mačak. Aha. Evo je Verka. Kuva čorbuljak. Supa, ok, supa. Ne mogu te čujem, znači. Mačak. Tom cat like his car, huh? Wake up, Mačak. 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 What are you doing here? Nemoj zajebavaš, gdje ćeš? Aha. Mačak. He's outside. Sorry, mate. Yeah, so heat, cold, whichever way. I tried both ways. When I got here, it was hot. What do you want? Oh, some old antenna was still working. Are you really so hungry like that? Are you... Get in, so they can get out. Pa šta hoćeš? Hoćeš rakiju? Kako, niko te ne dira, šta hoćeš? Moram da mi dam jednu rakiju da ga napijem. Pa Mačak. Pa ja sam bio napolje, gledam da desi ti ne kriješ. A, šta? Pa nema ništa, ovo borovnica, ti nećeš borovnicu. A? Mačak? Ajde smej se malo za kameru. Gdje si mi ti? A ne ćeš da uđeš? Pa evo ga ovdje kod šporet. Pa on tu dođe tamo do vrata, to nekad skoro da ga ja ne vidim. Mačak? Gdje si Mikice? Ima tamo u šuci za tebe. Ima tamo nešto, ajde, ne znam šta je. Stalo mi ga da nije bilo. Pa lepo na piletina bila, bre. Mačak, ajde pevaj. O, si pevač je. Mačak. Idi tamo peri Mikolaj, od prašine. Hoće ideš s nama? Ajde. Te vodimo negdje tamo. Ide ka bacimo. Ma nema bacanje. Stajmo neka se muči, ja ne znam. Ma kako muči? Evo je Vega, sad se prevrće po podu. Mačak. Na, pa Pa će ti mačak. da se mazi. Ala prede, čuje se sve do kamere, jebe. Ono mi se češeš tu. Taj
taj gore. Je. Koji je upravo neki starinski film. Evo je Verka nabacila veliki televizor, već je skoro ko kuća. Mi ćemo slikati večni čovjeka pilatne. A nisam tebe snimao, ko će tebe ljudi plašu. Idem stavljamo u borovnicu, onaj prizor da bude ladno. Nemoj da ulaziš u kuću, mačak. Pa nije ti dosta mačak? Aj, možda se muvaš gori. Come on down. Mačak. Where are you going? Mark. Uh-huh. Pa ti njemu rade više nego meni. On više možda pojede nego ti čini. Ko je treba? Čekao sam kod ciganka. Pa šta? Sad se su plašio, ajde. Kako treba? Da skupim to treba. Hoćeš da počnem da ga vučem? Nešto da se ne prkaš. Pa šta ima veze? Praću ruke. Prošle godine sam trebala da zalivam još, ja nisam. Hoćeš da vučem ili nećeš? Čekaj, nemoj da se prkaš. Ajde Pero, vidiš da sam plašio. Pa šta je to? Ne pij petop, nema zajedno. Ajde, dođe da jedete, brzo, oni vole taj list. O, a šta ti mačak ovdje radi? On ide, ja kad radim u banki, on sve kad ide pred mene, ja ga guram. Beži Miki, beži Miki, beži Miki. Mačak! Pa džesir. Mačak.
ćeš uvijek da mogu, ajde. Maček. Tomcat. You tomcat? What do you want? Pa mačak. Ne može maček da čeka. Dođi vamo. Ajde. Hajde maček. Ajde, dođi. Ajde. O, pa ti to živo daješ. Pa ti stalo. Pa mačak, ja sam ljubomoran. Ja hoću to. I to bi mi samo da mu ne dođu neće kin mađe. Opet imaš i jabuke, bre, može da plavam. To je dobro, ja. A ovo Frank voli, on voli luk. E pa ponesi mu ovaj dobar za salatu. Gdje će ono da mi smrdi u kolo? Beli luk. Pravi domaći. Evo su kokoške. Šta još ima ovdje, nemam pojma. Ništa nema sve. Svamo, tu mačak spava. Tu, ne, odgoreno sam, ovdje. O, tamo. A taj slama za pilića, vidiš šta je drva? To ne vidim. Puno crtao sam. O, unutra. On mi skida tu slamu, tu se trči ten. Za Smederevac, a? Pa da. Kokoš. Šta je ovo? To je jabuka isto. Jablanka. A vidi kruška kolika. Gdje? Kad ona rodi, kad si grane to. Ovo. To je ona jedna što stala tamo kruška. Pa mora da pojedem ovdje. Mnogo jedna. Šta je ovo? To je bila bašta. To ti je staklena baštica. To je moja staklena baštica. Pa tu nema ni za mačka je. Hoćeš ljute paprike. Ja. Evo. Ubaci i mačka. Ajde, beri. Nisam obrao. Mačak! Pa nemaš mnogo luka, šta ti je ovo, nije ništa. Malo mi mesto. Pa kak je mačak? Smo mi mladi. Jeste bre to će da se uzme onaj žikin. Ajna, Torka ne smije da dođe, ajna je tamo. Šta je to? Hajde, kamo, dođi vam, ima i za nju. Pa ima li on? Kam je? Ne da. Hajde mačak. On ne da. Ma šta ne da? Ima prut. Ne si kilavko. Pa jedi to maline jedan. Gle, pa evo ti ovo. Tu ima više. Dođi, Crna ver. dođi, Hajde jedi. dođi. Ej, kako? Hajde, Hajde. dođi. Ajde, Juri, ono beži od njega. Ma šta on jedi tamo i čuti. Hajde jedi to bre, da si čorava lepti. Imaš nos. Miriš? Evo kvrče dosadno. Si dosadno. Onaj pravi mačak je.